podvale sa prvom pomoći. Ne, to. Vid prve pomoći. Ajde, uzmi ovaj, otvori. Šta? Otvori nešto što je hermetički zatvoreno. Evo, pogledaj. Prvi put se otvara. Pogledajte šta se nalazi u hidrofilnoj gazi. Ajmo dalje. Šta je ovo? Toalet papir. Toalet papir. U prvoj pomoći. Kao ne. Nije ništa, to je sve. A nema veze, isto. Prva pomoć. Ovo je isto. Dajmo što je isto. Za papirne maravice. Mi se rastuli smo cijelo prvo pomoć. Pa mora, kako je ne kažem da zamotamo da je prvo. A ček, šta je ovo? Zavoj. Ovo ti je folija ona. Zavoj. Evo nismo. Zavoj papirne maravice. Ili ovaj toalet papir za. Ja šta toalet papir? Za ovo je toalet papir. Sterilna kompresa. Ovo nije ništa. Ovo sad, ovo je prazni. Isto ovo gleda. Pogledaj. Ali je prva pomoć. Ej, ovdje ima malo papir. To čokolade. Evo, gledajte, prva pomoć. Evo šta prodaju kod nas za prvu pomoć. Eto, koje podvale se rade sa narodom i posle se pišu kazne bez veze. Galenika. I sad ja moram da nosim nečiju maramu na ruci, umjesto da zavijem zavojom. Znači ovo samo, ko želi u WC može da kupi prvu pomoć i da je koristi za WC. To sam otvorila, nemoj, evo. Evo, Dragan. Isto WC papir, evo. Evo ga, papir. A ja i pokaži ovo. To ti je vrlo. To ti je to, to je to. Čekajte malo. A nema veze. Pa čekajte, snimamo sad. Ona se bača, evo. WC papir. Sad ću, evo. Daj da ona ne odnese vetar, da pokupimo da... Eto, šta se podvaljuje, narad? Ja možda da kačem. E, tu sad ukjaču i radu dok...